Poštovanje, dragi moji pratioci, poštovanje svima, poštovanje drugovi, drugarice, prijatelji, gospodo i dame. U svakom slučaju, dobrodošli u naš novi video. Danas vas neću voditi nigde i nećemo ništa isprobavati, već ćemo da nastavimo sa temom za sve naše ljude koji pokušavaju da dođu ovde da započnu svoj novi život. Daćemo neke savete, podelit ćemo neka svoja lična iskustva. Kad kažem mi, konkretno mislim na sebe, ali to ne sprečava vas da komentarišete i da me ispravite u nekim stvarima koje ja ne znam. Jer i ja sam ovde došao relativno skoro, ja dajem samo svoje iskustva, tako da ako vi znate nešto bolje od mene, kao što je jedan pratioc iskomentarisao u vezi plata, ja sam vrlo voljan da to ispravimo, da damo prave informacije ljudima o tome šta je i kako je u ovoj zemlji. Da bi se svi bolje snašli, da bi svi što bolje živeli, jer na kraju dana svi imamo jedni druge i treba da se čuvamo i da se držimo, a ne da se delimo ili da pričamo ovo je ovakav ili onakav, nego da jednostavno podelimo svoje iskustvo i da to sve radimo kako treba za dobrobit svih nas ovde, a ima nas stvarno dosta. Tako da danas bih pričao o školama i vrtićima. Iz perspektive roditelja, mi ili se previše brinemo ili uopšte o tome ne razmišljamo, što nije pravilno. Jer vi jurite za poslom, jurite sad da li će dobiti stan, ono, a dete nema veze, dete će se snaći. To nije istina i mi treba pazimo na svoju decu, jer deca su naša budućnost i to je najveće blago koje imate. Znači, kogod da je roditelj, to je najveća stvar koju ste napravili u svom životu. Nemojte nikada mislite da bilo šta što ste vi uradili u životu išta vredi, osim te dece koje ste dobili. Ona su vaš dragulj i zato ćemo danas pričati o njihovoj budućnosti i o tome šta njih čeka kada ovde dođu. Dakle, u zavisnosti koliko je dete, počet ćemo od vrtića, zato što ja sam, kad sam ovde došao, moj sin je bio u vrtićkom uzrastu, pa smo posle krenuli u školu, tako da imam iskustva sa obe stvari. Opet ponavljam, možda moje iskustva nisu kao i ostala, ali eto ja šta mogu da pružim, ja ću vam pružiti. Što se tiče vrtića, imamo privatne, imamo državne vrtiće. Za državni vrtić morate da čekate na upis i mi nismo uspeli da nađemo državni vrtić, to je onako malo teža varijanta, jer ako biste vi sad ovde živeli, pa sad ovde vam se rodi dete, onda možete na tenane da upisujete dete i dobit ćete sigurno mesto ako budete dovoljno strpljivi i ako krenete to na vreme. Međutim, ako dođete kao ja i sad tu vam je dete od 5 godina, šta sad da radim? Druga opcija vam je privatni vrtić. Dobra strana kod tih privatnih vrtića, pošto kada kažete na našem jeziku privatno, to je već ono strah, sad ćete me ono neko oklipi po ušima. U principu, dobra je strana što ti vrtići nisu preskupi. Znači, vama je dečiji dodatak mesečni 220 €, a cena tog vrtića sa hranom opet dođe tu oko tih nekih dalje 220, neki će biti 180, neki će biti 250, ali tu ste u ceni. Znači, vi tu ništa niste izgubili, ništa iz svog džepa niste platili, što je dobra strana. Naravno, nego hoću da kažem da deca mogu da biraju u vrtiću da li će biti hrana, ne znam, halal ili će da jedu bez mesa ili ovo ono, tako da to su neke situacije koje u mom vrtiću nisu postale kad sam bio mali. U mom vrtiću je bilo ono, jedi ili budi gladan. A ovde možete stvarno birate svašta za decu, tako da ako dete je alergično, na primjer, to sve može da se reši i nije nikakav problem. Vrtić ima dosta, baš dosta, tako da vi možete da izaberete sami šta vama odgovara. Mi kad smo tražili vrtić za našeg sina, to je bilo, imali smo jedno 4 vrtića u opciji, jedan nam se uopšte nije dopao jer bio je baš bez veze, drugi nam je bio daleko i u treći koji smo otišli, koji je bio san snova, bukvalno, kao pa znate nema mesta, levo desno i zove nas žena posle 3 dana, ako hoćete dođite, otvorilo se mesto i tako da je naš sin krenuo tamo i imao je jako lepo iskustvo. Ja pričam iz svoje strane, imao je lepo iskustvo u tom vrtiću. Deca se godinu dana pre nego što kreću u školu uče osnovama nemačkog, znači malo se vežba pisanje, malo se vežba računanje, generalno se uvode deca polako u taj program da će krenuti u školu. Dete može krenuti u školu sa 6 ili sa 7 godina, to je na vama otprilike,
ali moj moto je neki ono što kasnije to bolje, muke će ga u životu svakako sačekati i nema potrebe da žuri ka njima. Tako da vrtić je bilo sjajno iskustvo. Najbolja stvar kod vrtića je što vrtići rade od jutra do sutra, znači vi ne morate kad dete ide u vrtić uopšte razmišljate o praznicima i o ne znam da li je raspust ili nije raspust, vrtići rade pa rade, tako da ste vi s te strane pokriveni. Naše dete je u jednom trenutku moralo dolazi baš rano u 6 ujutru u vrtić, a uzimali smo ga oko 5 popodne, takva je bila situacija, tako da ste tu pokriveni, a ako dođe dotle da dete mora bude ceo dan, pa bit će i ceo dan, na kraju krajeva i to je pokriveno. Što se tiče same osnovne škole, malo je drugačija situacija nego kod nas. Kada kažem kod nas, mislim baš na ceo region, jer verujem da je svuda isto, jer mi imamo 8 razreda škole, a ovde je 4 razreda, pa se posle toga menja i ide se u gimnaziju ili se ide na usmerenje, ali prva 4 razreda su kao osnovna škola. Za osnovnu školu isto tako možete da birate. Škole imaju otvorena vrata, imaju dani kada su otvorena vrata, kada vi možete da dođete u školu, da pogledate školu, da se raspitate. Znači nije po automatizmu da vam se dodeljuje neka škola, nego vi možete da izaberete. Naravno, sve zavisi od toga da li u školi ima mesta, da li su ispunjeni svi uslovi, znači ako vam ide brat ili sestra, vi ćete pre imati izbor nego neko ko je jedinac, ako živite blizu škole pre nego neko ko živi tamo preko pola sveta i tako dalje. Uglavnom, eto i mi smo tako gledali škole, jedna nam je bila daleko, jedna je bila kao ono kod 3 praseta. Jedna je bila pretvrda, druga je bila premekana, u stvari nije 3 praseta nego Zlatokosa i 3 medveda. Uglavnom, razumete šta hoću da kažem. Naišli smo na jednu školu koja se meni jako dopala, zato što su nas deca dočekala. Znači, to je meni bilo mnogo simpatično što su oni decu uključili u ceo proces, znači da deca lepo mogu da vam pokažu školu i da vam pokažu kako to sve izgleda. Našem sinu se to naravno od nas videlo. I vladala je neka jako prijatna atmosfera i onda smo mi rešili da ga upišemo u tu školu i nismo se pokajali. Što se tiče onog što nas verovatno sve zabrinjava, to je to znanje nemačkog jezika. U prvom razredu i drugom razredu se dete ne ocenjuje. Znači, kada dođe tako novo dete, ono se ne ocenjuje, da mu se ne bi stvarao pritisak da sad ono ima loše ocene samo zbog neznanja jezika. Znači, ocene nema, ali ide se normalno na nastavu. Isto tako, dete može da ponavlja prvi razred bez da mu se to upisuje kasnije u papire. Znači, nigde neće postati da je on ponovio razred iz razloga što detetu treba vremena da nauči jezik i treba mu vremena da se snađe i da se oporavi od šoka. Od jednog mog jako dobrog prijatelja, sin je ponavljao razred i tu ništa nema strašno, jednostavno dete se još nije uklopilo, bio je predlog da se ponovi razred, dete je ponovilo i nastavilo sve normalno, bez ikakvih problema, bez ikakvih osuda ili posledica po njega, a isto tako najbolja drugarica od mog sina, ista je bila situacija, dete govori engleski, to je maternji jezik, ponovilo je razred i nastavilo dalje. Mi smo imali sreće sa našim sinom koji je, malo je bilo klimavo, malo se to ljuljalo, ali smo malo više učili, malo smo se više potrudili i uspeo je da uhvati taj voz i da krene u drugi razred normalno. Međutim, on evo sada tek u drugom razredu je na kraju dobio ocene zato što to sve ide kako treba, ali hoću da kažem da su nastavnici maksimalno pozitivni, maksimalno su na strani dece, znači moj sin recimo kada radi nešto u školi, on prvo ode do nastavnice, pa mu nastavnica pregleda, pa mu objasni, a onda on daje odgovor, jer ona hoće da ga usmeri, da se on oseti sigurno, da se ne oseti izopšteno, što mu znanje jezika nije baš na najboljem nivou, jer on je sada doktor za nemački u mojoj kući, ali opet neke stvari trebaju tek da se slože, trebaju tek da se skockaju i oni to gledaju da ublažuju na najbolji mogući način. Ono što se meni mnogo sviđa je što je samo društvo strukturalno drugačije, kažem, iz svoje perspektive. U ovoj školi gde mi idemo nije varijanta da sad ako nemaš najke, sirotinjo, seljako i to, nego deca nose normalne stvari, deca su prizemna i to se meni jako dopada jer mi smo odrasli u nekim drugim vremenima kad stvari nisu bile baš takve i bukvalno ako nisi imao patike bio si izopšten iz društva.
a ova deca ovde su mnogo blaža. Ne postoje rivalstva fudbalska, pa da sad opet razmišljate šta će sutra s njim biti i tako dalje i tako bliže, da ne ulazim sad u tu temu. Ali ono što hoću da kažem da je, imali smo situaciju sa jednim dečakom koji je veći od druge dece, koji je tako malo nasilan, ima neke probleme kod kuće, mi smo to prijavili i tu se povela specijalna pažnja o tome. Takve stvari ne treba kriti, treba odmah prijaviti, ali škola je reagovala. Imali smo situaciju, škola je odreagovala i to dete je, na njime poseban nadzor, znači nije ono ne veruje se roditeljima ili se kriju stvari. Naravno, u svakom žitu ima kukolja i te stvari postoje svuda. Ne mogu ja sad da opisujem da je ovde sad bezgrešno društvo u kome sve funkcioniše najlepše na svetu, a mi smo najgori. Nije u tome poenta, nego je poenta što ja lično mislim da se kod nas sistem potpuno raspao i da to što je nekad radilo više ne radi, jer vidite i sami kakvo je vreme, dok ovde sistem funkcioniše, postoji, bez obzira na neke druge probleme koje oni imaju, što se tiče školstva, dosta je zdravije, deca stalno idu na neke izlete, stalno nešto putuju. Išli su jedan dan u operu, moj sin je ceo dan pevao tu neku ariju, mislim, ja u životu nisam bio u operi, ali on treba to da radi. Deca treba da se uče i treba da se izgrađuju bolje kao ličnosti. Tako da je, zbog toga mi je jako drago i hoću da vam kažem, ako dolazite sa porodicom i kada vam porodica dođe, ne brinite se, sistem će se pobrinuti uz vašu pomoć, da to se prođe što bezbolnije moguće, a verujte mi, vidjet ćete posle godinu, 2 dana, vaša deca će se već uklopiti savršeno u društvo, dok vi i dalje budete zamuckivali tamo na šalteru, kako se ono kaže, i slaćete dete da vam objašnjava. Jer meni, recimo, na poslu, čim vidim neko malo dete, dođe me nešto pita, tačno znam da su neki auslanderi koji šalju dete da daje odgovor. Nisam siguran da li je ovaj video bio duži ili kraći, uglavnom ovo je sve što sam imao da vam kažem u vezi ove teme. Ako imate vi bilo šta pitate, molim vas pitajte, odgovore ću dati u najbolje kako umem i kako znam, i pišite, komentarišite, lajkujte, subscribeujte se, budite oštri, budite blagi, budite kakvi vi želite, ali u svakom slučaju vidimo se u novom videu. Pozdrav ljudi!